Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo na Novoj i danas. Naši gosti u prvom delu emisije biće Safeta Biševac, ona je urednica u listu Danas, i pedijatar Saša Milićević, sa kojim ću razgovarati o ovom novom obliku hepatitisa koji se pojavljuje kod dece. A ovo su nam teme danas. Karen Domfrid stigla je u Beograd, sastanak prvo sa predsednikom, pa sa premijerkom. Predsednica Moldavije sazvala Savet za nacionalnu bezbednost zbog napada u Pridnjestrovlju. Da li Rusija najavljuje napad na Moldaviju? Meni se čini da sada Moldavija sama umanjuje svoje ambicije u međunarodnim odnosima i vraća se onome što je proglasila još 1994. godine, to je neutralnost. Dakle, oni su veoma senzitivni na poruke koje tradicionalno dolaze iz Rusije. Finska i Švedska u maju apliciraju na članstvo u NATO. U temi dana, kome to smeta, a kome i ne. Konstrakta na prozivke sa Twittera odgovara sa "Zemlja je ipak ravna". Naša stvarnost je dosta komplikovanija. Tako da je i ova situacija sa konstraktom i sa ovim stolicama nesrećnim u obliku slova Z izraz zapravo jedne niske medijske kulture. Poreska uprava odbija da otkrije da li je firma Veselinovića i Radojičića namirila dugove prema državi. Izuzetak je onda kada jednom godišnje objavljuju dužnike preko 5 miliona dinara što se tiče firmi, a 2 miliona što se tiče fizičkih lica. Sve što kamere nisu zabeležile u Survivoru, za Među nama iz Dominikanske republike otkriće Milica Glogovac. Pomoćnica američkog državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja Karen Domfrid stigla je u Beograd i ona se već sastala sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. U toku je sastanak sa premijerkom Brnabić, ali više o tome čućemo od našeg Đure Svilara. I Đuro, kaži mi, da li su saopšteni neki detalje sa sastanka kod predsednika Srbije? Majo, za sada detalja još uvek nema. Očigledno se čeka da se završi sastanak i u vladi Republike Srbije, tačnije sa premijerkom Anom Brnabić. Inače, sastanak sa predsednikom Vučićem počeo je u 15:30, trajao je nekih sat vremena, nakon čega je Karen Domfrid, visoka zvaničnica Sjedinjenih Američkih Država, stigla ovde u vladu Republike Srbije. No, međutim, ukoliko se osvrnemo na ono o čemu je bilo reči u Prištini, pretpostavke su da će takav signal biti poslat ovde i u Beograd nakon toga što se završi sastanak u vladi Srbije, a to su dve ključne stvari. Za početak, prva stvar, međusobno priznanje Kosova i Srbije, i druga stvar, uvođenje sankcija Rusije. Dakle, to su one pretpostavke na osnovu razgovora nakon posete Karen Domfrid u Prištini, nakon sastanka sa predsednicom Kosova i premijerom Kosova. I to je ono što oni koji poznavaju prilike kao kažu da će biti i saopštenje nakon sastanka sa premijerkom Anom Brnabić i predsednikom Aleksandrom Vučićem. Od Srbije se svakako, pored ove dve teme, očekuje i nastavak evropskih integracija, zatim energetska diverzifikacija i jačanje stabilnosti u regionu. Ono što je zanimljivo svakako i što kolege novinari sa svih strana saopštavaju, to je da je Karen Domfrid bila na usluzi novinarima u Prištini, a da u Beogradu to nije slučaj, već u Beogradu, dakle, očekujemo to saopštenje. Umeđu vremenu, ono što se moglo videti na Instagram nalogu Američke ambasade u Beogradu jeste samo jedan kratak snimak sa današnjeg sastanka sa predsednikom Vučićem i jedna rečenica koja se kaže nastavljamo dobru međusobnu saradnju. Kao što rekoh, očekujemo i to zvanično saopštenje te agende sa današnje dva sastanka, a sastanak sa premijerkom Anom Brnabić je i dalje u toku. Da podsjetim, samo nakon Beograda Karen Domfrid bi trebalo da otputuje u Bosnu i Hercegovinu. Hvala mnogo, bio je ovo naš Đuro Svilar.
A u Moldaviji raste zabrinutost posle izjave ruskog komandanta o ratnim ambicijama Moskve koje bi na neki način uključivale i samoproglašenu moldavsku oblast Pridnjestrovlje, ali i zbog oruženih napada koji su se desili u tom regionu. Najavu da Rusija planira da osvoji jug Ukrajine i da otvori koridor do Pridnjestrovlja, mnogi su protumačili da bi Moldavija mogla da postane sledeća ruska meta. Jučerašnji napad u zgradi državne bezbednosti u proruskom regionu Pridnestrovlje i jutrošnje eksplozije koje su oštetile dva radio tornja podigle su tenzije u Moldaviji, na čijoj teritoriji se nalazi ovaj region. Predsednica Moldavije Maja Sandu zato je sazvala Vrhovno veće sigurnosti. Ono što se dogodilo u poslednja 24 sata u regionu Pridnestrovlje je eskalacija tenzija. Moldavske vlasti sa oprezom prate događaje. Naša analiza ukazuje da postoje tenzije između različitih snaga u regionu, koje su zainteresovane za destabilizaciju situacije. Kišinjev insistira na pronalaženju mirnog rešenja za sukob u Pridnestrovlju. Sumnju da bi Moldavija mogla da bude uvučena u ratne tenzije podgrejala je izjava Rustama Minekajeva, zamenika komandanta Ruskog centralnog vojnog okruga, koji je rekao da u drugoj fazi intervencije Rusija planira da pod punu kontrolu stavi Donbas i južni deo Ukrajine, čime bi, kako je rekao, Rusija poboljšala svoj pristup moldavskoj, pobunjeničkoj, proruskoj teritoriji Pridnjestrovlju. Što se tiče ovih najava koje su bile prva stvar, one dolaze od lica koje ne reprezentuju zvanično Kremlj. Dakle, a što se tiče ruskih planova uopšte, tu niko ne može biti siguran, jer sama činjenica kako je krenula ova invazija i kako se ona sprovodi, neki ciljevi su krajnje maglovito postavljeni. Ja iskreno u ovom momentu sumnjam da je Rusiji cilj neka eskalacija u Moldaviji, ali vidjet ćemo u periodu koji dolazi. Iako nije jasno dakle su rakete došle, Ministarstvo odbrane Ukrajine je saopštilo da je to provokacija koju je organizovala Ruska federalna služba sigurnosti. Iz Rusije je saopšteno da se pažljivo prati razvoj događaja i da su vesti koje stižu odatle veoma zabrinjavajuće. Poznavaoci prilika smatraju da bi Rusija mogla u celoj priči da ima strateški interes. Kad se poveže cela ta linija, praktično se dolazi do Pridnjestrovlja i na taj način bi se Ukrajina odvojila od Crnog mora, što je strateški izuzetno važno. Tu je Odesa, tu je sve ostalo što je potrebno. To je izuzetno važno za Rusiju, pogotovo u situaciji što je Crno more praktično otvoreno za zemlje članice NATO-a. Ovog trenutka nije, zato što je Turska to za neki način blokirala. Ali u svakom slučaju to je prostor koji može da bude opasan po Rusiju. Pridnestrovlje, koje se odcepilo od Moldavije nakon kratkog građanskog rata 1990. posle raspada Sovjetskog saveza, ima oko 500.000 stanovnika, dok Rusija to područje podržava i ekonomski i vojno. Međunarodna zajednica tu oblast ne priznaje kao državu. Rusija tamo ima stacioniranih oko 1500 vojnika. Milena Prodanović, Televizija Nova. I upravo to pitanje, ima li razloga za strah da bi rat u Ukrajini mogao da izađe iz njenih granica posle ovog jučerašnjeg napada na štab državne bezbednosti u ocepljenom regionu Moldavije, Pridnjestrovlju? Neka nam to bude prva tema za moju gošću, Safeta Biševac, urednica rubrike Svet u listu Danas. Dobar dan i hvala vam puno što ste nam došli ovdje. Hvala na pozivu. Pa evo, učimo sve više o ovoj situaciji za ljude koji ne znaju. Evo, pokazali smo i gde je Pridnjestrovlje. Reč je o relativno maloj populaciji ljudi koja živi u toj oblasti Moldavije, koja se odcepila još 1990. godine. I tu su ruski vojnici u nekoj formi mirovnih snaga. E sada, je li to dovoljno da Rusija posmatra tu teritoriju kao svoju? Pa sada, zahvaljujući ovom ratu, mislim, mi smo počeli da učimo geografiju nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Bilo bi bolje, naravno, da smo učili u nekim mirnodopskim okolnostima, ne ovako. Ali meni se čini da kada govorimo o Rusiji i o njenim vojnim planovima, važi ono očekujte neočekivano. I jednostavno je nemoguće prognozirati šta se može desiti i šta će odlučiti predsednik Rusije Vladimir Putin, koji u suštini sam i jedini odlučuje o tome. Jer da se podsjetimo, nedeljama i mesecima pre početka rata u Ukrajini, to jest pre ruskog napada na Ukrajinu, pre svega američki zvaničnici, predsednik Biden, ali i neki britanski i zapadni, su tvrdili da se Rusija sprema da napadne Ukrajinu i da gomila vojsku. Prvo je bilo reč
o nekoliko desetina hiljada vojnika, zatim o više od 100.000, ali ceo svet je govorio, ma ne, to je čisto antiruska histerija i propaganda, to nešto, mislim, Biden priča i tako, pa čak ni sami Ukrajinci nisu verovali da će ih Rusija napasti. Sećam se da je predsednik Ukrajine Zelenski 2-3 dana pre napada apelovao na Amerikance da prekinu, da smire retoriku i da ne pričaju toliko o mogućem ratu u Ukrajini, jer to rasteruje, bože moj, strane investitore. A sami Rusi su tvrdili da im ne pada na pamet, da nikakav rat ne dolazi u opciju. Ali se ispostavilo da Amerikanci imaju jako dobre podatke. Da, onda se desio 24. februar i napad najpre na Kijev, a zatim i na faktički celu Ukrajinu. Tako da sada, pošto sada visoki vojni zvaničnik Rusije najavljuje mogući napad na Moldaviju, to jest na ocepljenju oblast Pridnestrovlje, e sad je pitanje, znači, kada Rusi kada su tvrdili da neće napasti, oni su napali. A sada kada tvrde da će napasti, e onda treba se nadati da neće napasti. Pa to mi se nekako uvek nadamo i nadamo se, jeli, da će ceo ovaj rat privesti se kraju. Ali opet, ako dođe do situacije da se napada još jedna nezavisna država, koliko to menja stvari u očima Zapada? Koliko će onda moći da postane u stvari sve teže i teže samo posmatrati sukobe takve vrste? Ja mislim da Zapad faktički, sem posmatranja oštrih osuda, uvođenja sankcija i pomoći napadnutim, najpre u ovom slučaju Ukrajine, a kasnije možda i Moldavije, pružanje pomoći u oružju, pre svega, da faktički nema neke šire solucije šta da radi. Pa, mislim, šta može, jel? Da dođe do sukoba između NATO i Rusije, ode ceo svet dođevala. To je nešto što sasvim sigurno ne odgovara ni NATO-u ni Rusiji. Ali treba naravno sačekati i videti, jer iskreno ja mislim da su ovi potezi pogrešni i loši, najpre naravno za građane Ukrajine koji pate, zemlju koju uništavaju, Mariupol je sravnjen sa zemljom, vidimo svi na što liče ostali ukrajinski gradovi, ali u suštini to ne odgovara dugoročno ni Rusiji, jer jednostavno država, iako je Rusija ogromna, ekonomski oni mogu lakše da podnesu sankcije nego mnoge druge države, ali ipak svaka država pod ovakvim teretom sankcija mora da ima ekonomske probleme. A plus toga, ako posmatramo politički, sve te države, bivše članice Sovjetskog saveza, izuzimajući tri Baltičke republike, imaju dosta snažne pozitivne, to jest imali su dosta snažne pozitivne osjećanja prema Rusiji. Tako da je recimo i Moldavija u suštini politički podeljena. Donedavno je vladao predsednik i vlada koje su bili su proruski, a onda su pre godinu dve vlast dobile proevropske snage. Tako da Rusiji je bolje da samo sačeka još neko vreme, pa pašće i ove proevropske snage, vratit će se njihove proruske. I to bi bilo pametnije čak i da su uradili i u slučaju Ukrajine. Jer jednostavno i Ukrajina i Moldavija su toliko podeljene između tih proevropskih i proruskih snaga, a proruske snage uopšte nisu beznačajne. Tako da, kažem, mislim da je politički daleko bilo korisnije za Rusiju, naravno, da su sačekali da njihove snage, da tako kažem, dođu na vlast. Da ova agresija bude neko, da se ne desi u stvari. Da ljudi ne stradaju, naravno. E sada, traje rat i bit će to već gotovo dva meseca. U ovom periodu kod nas vidimo ozbiljnu diplomatsku aktivnost, naročito Amerike. Da li je povezujete sa ovom krizom koja je zahvatila Evropu? I da li Amerikanci u stvari koriste taj jedan prostor da se sada ovde izvrši neka vrsta drugačijeg uticaja nego što je to ranije bilo moguće? Da, naravno. I zapadne zemlje, tačnije Sjedinjene države, Evropska unija, one žele da iskoriste ovu priliku da pokažu zemljama Zapadnog Balkana da je njihovo mesto uz Evropsku uniju, to jest u
u članstvu u Evropskoj uniji i da se nikako ne približavaju Rusiji, a naravno Rusija u dobrom delu tih zemalja, pre svega u našoj i nekim drugim okolnim, ima dosta snažnu podršku i popularnost. Pre nekoliko dana Beograd je posetila grupa američkih senatora koji su bili vrlo jasni i odlučni. Danas je tu pomoćnica američkog državnog sekretara i ja verujem da će ona poslati jasne poruke. Od Beograda se traži prvo da normalizuje odnose sa Kosovom i drugo da uvede neki vid sankcija protiv Rusije. Koliko je vama neobična ta činjenica, izvinite, ali da se nadovežem na prilog mog kolege Đure Svilara, koliko je čudno da je ona juče, kada je bila u Prištini, bila otvorena za razgovor sa novinarima, a danas je najavljeno da će samo posle sastanka biti pušteno neko saopštenje. Da, saopštenja i snimci. Zbog čega je to tako? Pa, očigledno, iskreno, ja ne verujem da je to namera američkih zvaničnika. Ja presumnjičim Beograd. Beogradu očigledno nije u interesu da se kaže sve koji su zahtevi Sjedinjenih američkih država. A senatori su uspeli u tome. Oni su održali konferenciju za novinare. Pa, možda Beograd ne želi da ponovi istu grešku. Znači, sada bi... I meni je to bilo zanimljivo kada sam videla najavu da neće biti, znači, sećanje, juče je bila konferencija za novinare u Prištini. Danas u Beogradu samo saopštenje i onda ćemo mi imati tu brojne spekulacije, šta su rekli, šta je ko rekao, a onda će se pojaviti predsednik Vučić koji će imati svoju verziju toga šta se desilo i šta je on ubrg saopštio stranim zvaničnicima. Mislite da ćemo saznati šta je rekla zamjenica državnog sekretara? Pa ne, mi uvek, pa to je kad god se Vučić sa nekim stranim zvaničnicima sretne, mi uvek vidimo, to jest čujemo samo njegovu verziju priče. A sad ovu drugu stranu i ne čujemo, ali mislim da su sad ovako česte posete visokih američkih zvaničnika, znači ne samo Srbiji, već i celom regionu, pokazuje da Amerikanci će ovu priliku iskoristiti da konačno raščiste stvari na Balkanu i da pokažu da je Balkan u njihovoj interesnoj sferi i da Rusija tu nema šta da traži. Zanimljiv mi je bio intervju koji je bivši ambasador Cameron Manter dao za Glas Amerike i tu se ne navodi se baš da će Amerika od nas tražiti bilo šta, već prosto da ćemo mi morati da kažemo šta želimo. I on kaže građani rukovodstvo Srbije bi morali da napravi izbor kakvu državu žele, da li će ona biti koja se obračunava sa medijima, bez opozicije, suštinski saglasnom sa bezrazložnim i neopravdanim napadom Rusije na Ukrajinu, ili da žive evropski život. Ako ne uspeju, niko ih neće kazniti, ali će biti zaboravljeni. Ovo je izuzetno ozbiljna poruka. Da li mislite da je realistična? Jeste, svakako. Jer, znači, Evropska unija ponavlja, a tome se pridružuju i Sjedinjene države. Nisu tačne priče i ono plašenje dela tabloida da ako Srbija ne uvede sankcije Rusiji, nebo će nam pasti na glavu, Evropska unija će nam uvesti sankcije i tako dalje. Ne, Evropska unija to neće uraditi, ali dovoljno je da Evropska unija prekine finansiranje Srbije iz IPA fondova. A mi uvek zaboravljamo da ova zemlja živi u stvari od pomoći koju dobija iz evropskih fondova. Znači, bit će dovoljno da Evropska unija samo kaže u redu, vi imate pravo, samostalna ste država, nezavisna. Imate pravo da vodite svoju politiku kako hoćete. Želite s Rusijom, bujrum, idite s Rusijom, ali nemojte onda da očekujete da vam Brisel plaća puteve, infrastrukturu, ako dođe, jer naši ljudi uvek zaboravljaju. Ja se sećam, na primjer, kada su bile poplave 2014. godine. Nama desetine miliona evra pomoći smo mi dobili od Evropske unije. Onda je sleteo avion s pomoći iz Rusije i onda je došla gomila, državni zvaničnici su došli, sačekali taj avion i sve to. A tako je bilo i sa opremom vezano za koronu. Avioni iz Kine i Rusije su dočekivani na specifičan način. Mi smatramo da je Evropska unija dužna da nam daje jeftine kredite, da nam pomaže kad nam zatreba, a mi možemo da vodimo politiku kakvu hoćemo. Evropska unija će vrlo lako reći, pa znate, to više neće biti slučaj. Oni imaju pravo da pomažu one zemlje koje vode politiku koja je usklađena sa njihovom spoljnom politikom, što je i sasvim realno i razumljivo. I kada nam Ipsos kaže procenat građana koji su za evrointegracije je na nekih 35%, manji nego ikada,
Šta onda vi kažete? Je li to posledica prosto javnog diskursa koji je stvaran u prethodnih 10 godina i da li će sa ovim narodom početi da se razgovara tako kako ste nam sada objasnili? A to je da će stvari finansijski, ekonomski za ovu državu biti, za građane ove države naravno prvenstveno, biti dramatično drugačije ako odredimo svoj politički kurs na drugu stranu. Da, pa ja mislim da je takvo opredeljenje građana Srbije pre svega rezultat zaista medijske kampanje koju vodi dobar deo medija, a mi svi znamo da su mediji u ovoj zemlji pod uticajem direktnim ili indirektnim vlasti. Znači, vlasti koje su zvanično vodile proevropsku politiku i koje tvrde da je glavni spoljnopolitički interes Srbije članstvo u Evropskoj uniji, oni su istovremeno konstantno vodili propagandu protiv Evropske unije, protiv zapadnih zemalja, a veličanje Rusije, Putina i tako dalje. A jeste primetili to jedno fino sada menjanje? Sada se sve češće čuje o tom volimo Rusiju, ali važno je suzbiti tu ljubav prema Rusiji i setiti se toga da smo Srbi i da bi najviše trebalo da volimo Srbiju. Parafraziram, ali to je poruka koju ćemo najčešće čuti u prethodnih nedelja dana. Ja se plašim da je sad je već kasno, jer zaista je toliko godina su građani izloženi takvoj propagandi. I zaista faktički lažima. Znate, jer mi ovdje se priča maltene da je ono kao da je Rusija Eldorado, da je Putin čovjek koji će voditi ovu planetu. Međutim, iskreno, svi ljudi koji su bili u Rusiji, znate, oni imaju potpuno drugačiju priču. I ako pogledate način vladavine Vladimira Putina, ne bi odgovarao naravi ovih građana. Jer meni se čini, Srbija je u stvari kontradiktorna zemlja. Sa jedne strane, mi volimo političare čvrstu ruku, autokrate, znači koji će nama da kažu šta i kako radi, koji će odlučivati u naše ime. Ali s druge strane, mi smo ipak prilični anarhisti. Jer znate kada bi u Rusiji moglo da, recimo, izađe 1000 građana pa blokiraju autoput, kao što je kod nas bila blokirana Gazela, zbog toga što ne žele da Rio Tinto otvori rudnik. Pa znate, to se kod Putina nikada ne bi moglo desiti. Mislim, ako se neko pobuni, pa znamo svi kako završavaju. Poželjan scenariju za neke, da? Da, pa ja kažem, znači, oni koji veličaju Putina, mislim da treba dobro da se zamisle da li je zaista, mislim, zaista, da li bi oni podnosili takvu vlast. Ja zaista ne verujem u ostalom građani Srbije kada idu, odluče nažalost, da napuste ovu zemlju. Ja nisam čula da neko ide u Rusiju ili da šalje decu da studiraju u Rusiju. Svi gledaju da idu na zapad. Da, to su izuzetno, izuzetno retki izuzetci. Tako da je to kontradiktornost. Hajde, nastavit ćemo upravo u tom duhu. Uskršnjom fotografijom naša predstavnica na pesmi Eurovizije, Ana Đurić, Konstrakta, zapalila je društvene mreže. Deo twitteraša je stolove koji stoje ispred nje, koji na neki način mogu da se protumače kao to slovo Z, doživeo kao podršku ruskoj vojsci u ratu u Ukrajini. Oglasila se Radio Televizija Srbije, oni su ovakve insinuacije oštro osudili i demantovali. Twitterom već više od 24 časa kruže žustre rasprave o potencijalno iskrivenoj poruci koju je Konstrakta navodno poslala objavom uskršnje fotografije. Stigao je odgovor u njenom stilu i na čini se ironičan način istakla je šta misli o ovakvim insinuacijama. Danas sam shvatila, ipak je ravna. Tupak je živ i svemir je ravan. Za pojedince na mrežama sporni su stolovi koji ih podsjećaju na slovo Z, te samim tim fotografiju dovode u vezu sa podrškom ruskoj vojsci u ratu u Ukrajini. Da li vam deluje ovde nešto sporno? Pa znaš kako, ove nogice, pa ovde ponovo nogice, ne znam nešto mi to. Ja ne vidim ništa tu sporno. Šta tu se vidi sporno? Da, možda ovo Z dole, ja. Na šta asocira? Stočić, pa ovaj rat u Ukrajini što se dešava. Ne znam kako bih opisao, da li je sporno, da li nije, kako, kome. Predivna jedna osoba, jedna mlada žena koja je napravila, mogu da kažem, revoluciju u muzičkom svetu, zaista. Da li vam onda nešto deluje sporno na ovoj fotografiji? Ne, apsolutno ništa, zato što je volim svim srcem. U straha su velike oči, tako da onaj ko se toga boji, verovatno vidi sve što hoće da vidi u tome. Ne verujem da tu nešto sporno i da je zlonamerno. To je tako postavljeno, umetnički odrađeno.
Slično je odgovorila i Radio Televizija Srbije, koja je oštro osudila kako se navodi neprimerene insinuacije pojedinaca na mrežama i dodala da se ovi stolovi koriste za potrebe različitih emisija RTS-a duže od 3 godine. Odlučno demantujemo bilo kakvu sličnu nameru i smatramo zlonamernim dovođenju u vezu naše predstavnice sa aktualnom političkom situacijom u svetu. Učitavanje nekog novog smisla tom scenografskom elementu apsolutno je besmisleno, a u nekim slučajevima i zlonamerno. S obzirom na rat u Ukrajini i ratne igre simbolima, ljudi reaguju na prvu loptu, odnosno emocionalno, te traže dublja značenja u površnim stvarima, smatra sociološkinja Filozofskog fakulteta u Beogradu Nada Sekulić. I ova situacija sa konstraktom i sa ovim stolicama nesrećnim u obliku slova Z, izraz zapravo jedne niske medijske kulture koja je upućena na spektakl, koja je upućena na mistifikaciju, koja je upućena na jedan crno-beli svet u kome svako osjeća poziv da se opredeli i da izvrši neku opšte humanu misiju tako što će stati na stranu nekakvog zamišljenog dobra ili zla. Sekulić podsjeća da je konstrakta u žižu javnosti došla skrenuvši pažnju na pitanje zdravstva u Srbiji. Koncentrisanje ljudi na simbole i učitavanje sadržaja osobama koje su zapravo na potpuno drugačiji način došle u javnost, u žižu javnosti, kao što je konstrakta koja se bavila zapravo problemom zdravstva umetnika, nemogućnošću umetnika da ostvare zdravstveno osiguranje, pokazuje, ja bih rekla, jednu opštu medijsku konfuziju, jedan opšti diskurs mržnje, satanizacije i tabuisanja. Ovakva učitavanja otišla su toliko daleko da ljudi na Twitteru taguju zvaničan nalog Evrovizije i pozivaju da se srpskoj predstavnici zabrani učešće na takmičenju. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Šta ćemo sad? Safeta Biševac, urednica Sveta u listu, danas i dalje među nama. I stvarno, šta ćemo sad? Ko smo mi ako imamo taj jedan nagon? Evo kaže Biljana Srbljanović, jesmo li zaista toliko postali zavidni i podli, kao što se to sada vidi po društvenim mrežama? Jel mi učitavamo poruke? Ja zaista ovde u ovoj slici i u obliku tog stola ne vidim nikakvu političku poruku. Mislim, najpre u stvari kad sam ja videla tu sliku, videla kao da izaziva neke reakcije, ja nisam ni primetila da je to u obliku slova Z. Tek onda kad sam videla, pa jeste, ali pa šta, mislim. Ne treba zaista malo, ne treba preterivati, a plašim se da je ovde histerija dostigla takve granice da se zaista sad preteruje. Sigurna sam u to da ni konstrakti, niti bilo kome na RTS-u nije ni palo na pamet da šire nekakvu prorusku i propagandu ili da daleko bilo da podržavaju rat u Ukrajini. To nikom normalnom ne pada na pamet. Ali ovo što neko stalno traži skrivene poruke, pa znate, to se uvek može. Da, imali ste i vi nešto slično u danasu, upravo pred Uskrs. Gandhi je bio citiran, istina, ne Bog. I Boga mi, otišle su stvari dosta daleko i postale su odjednom izuzetno ozbiljne. Kakve ste poruke primali u redakciji? Znate šta, dnevni list danas postoji 25 godina i mi smo poznati po uređivačkoj politici koja je kritična prema svakoj vlasti. Znači, mi smo kritikovali bivše vlasti Srbije, mi kritikujemo aktuelnu vlast zbog politike koju oni vode. I mi smo navikli na to da nam zbog takve uređivačke politike danas kritikuju, ali to je normalno ako mi kritikujemo, druge neka kritikuju nas. Pristojnu kritiku prihvatamo uvek. Ali sem kritike mi smo uvek konstantno izloženi pretnjama, pritiscima, bili smo zatvarani, novčano kažnjeni i tako dalje. Ali sada smo zaista, mislim da smo u posljednje vreme zaista u vrlo situaciji daleko ozbiljnije neko ikada ranije. Jer sada dobijamo najprimitivnije i najmonstruoznije kletve. Mi smo u rubrici Budi pametan koju priređuje kolega Zlatko Paković, čuveni pozorišni reditelj. On svakog dana bira citate poznatih ljudi, mudrih ljudi i sve to. I onda je u petak izabrao citat Istina, ne Bog, ispod je pisalo Mahatma Gandhi. Činjenica je da je bio veliki petak. Da, ali onda se desilo
Znači, to ja uopšte ne sumnjam u prevod i u stavove kolege Pakovića. On je to izabrao, on to šalje i to je sve u redu. Onda se nama desilo da mi odmah primimo znači, najmonstruoznije pretnje klanjem, ubijanjem, pa onda opet klanje, ubijanje, silovanje, ne samo nas, već i članova naših porodica, pa je onda bio pominjan Charlie Hebdo, pa su to znači, najstrašnije moguće pretnje. Znači, mi smo navikli na pretnje, ali na ovako monstruozne i primitivne pretnje, na to prvo ni mi nismo navikli, a na to ovo društvo ne sme da se navikava. To izgleda nova kultura. To je kultura u kojoj ne postoji mogućnost drugog mišljenja. Ja to tumačim prvo činjenicom da su sada, naravno, društvene mreže preuzeli primat u komunikaciji i jednostavno kad je tu imate osjećaj, znači da možete, tu ne postoji nikakva zadrška. Tu možete, kad ste za kompjuterom, vi možete svašta da napišete i da kažete čini vam se bez ikakvih posledica. To je ono što je pogrešno. A s druge strane, mi živimo u društvu koje je uvek krasila, nažalost, netolerancija. Međutim, aktuelna vlast u svom ophođenju prema političkim protivnicima i prema neistomišljenicima, oni su zaista promovisali primitivizam na zaista najvišem nivou. Jer prisetimo se samo kako su pojedini poslanici SNS-a napadali najpoznatije umetnike, glumce, reditelje ove zemlje, samo zato što su se usudili da kažu da im se nešto u ovoj državi ne sviđa. I kada se tako ponašaju i ophode poslanici u Skupštini Srbije, pa šta se mi čudimo nekim NN licima koji su iza kompjutera i koje je inače uvredilo, znači to što mi citiramo Mahatmu Gandija na Veliki petak, a meni se iz njihovih reakcija čini da oni izgleda kao da i ne znaju ko je bio Mahatma Gandhi. Oni valjda misle da je to neki osnivač, neki istočnjačke sekte i tako nešto. I ne razmišljaju kako poruke sami šalju također na Veliki petak po istom kriterijumu, ako je to kriterijum. A da vas pitam, šta je ovde najvažnije? Ovde je najvažnije da li su institucije reagovale. Obratili tužilaštvo za visokotehnološki kriminal. Danas je koleginica bila na razgovoru u tužilaštvu i podnela je sve te pretnje koje smo mi dobili. I sad mi očekujemo da tužilaštvo, oni su pokrenuli istragu, rekli da će to oni sve ozbiljno razmotriti i mi očekujemo da oni lako i brzo uđu u trag ljudima koji su nama pretili. Jer, kažem, ovo nije prvi put da nama bude prećeno, ali nikada nisu bili ovako monstruozne pretnje. Ali ja se nadam da to treba da bude posljednji put, ne samo zbog danasa, već i zbog ovog društva. Mi jednostavno treba da pošaljemo poruku da ne možete vi sa nekim samo zato što se ne slažete sa njim, da mu pretite da ćete da ga zakoljete. To je neprihvatljivo. E sada, koliko je ovdje bilo prisutno i to, ta selekcija iz koje redakcije nešto dolazi? Jeste li osjetili da imate podršku kolega? Jeste li osjetili da imate podršku većinskog dela kolega? Ne. Mislim, na podršku pojedinih kolega mi odavno ne računamo. Mi naravno računamo na podršku sestrinskih i bratskih medija iz United grupe. Tako da za sada smo samo tu podršku dobili i naravno NUNS, UNS, Udruženje novinara, to se podrazumeva. Jesu odreagovali? NUNS jeste, a verovatno će i UNS. Tako da. Dobro, to ćemo svakako da vidimo. Mnogo hvala, Safeta, što ste bili naša gošća danas u Među nama. Hvala i vama. Hvala, najlepše, Safeta Biševac je bila među nama. Poreska uprava Srbije odbija da medijima dostavi podatke o tome da li je građevinska firma Inkop u vlasništvu kosovskih biznismena Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića platila porez, čije plaćanje je država inače odložila previše od 5 godina. Iz Poreske uprave smatraju da objavljivanje tih podataka nije u interesu javnosti. Prema pisanju insajdera, Poreska uprava je firmi Inkop u vlasništvu kosovskih biznismena Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića još 2016. odložila plaćanje poreza od oko 380.000 evra. 6 godina kasnije i dalje nije poznato da li je dug izmiren jer se Poreska poziva na čuvanje tajnosti podataka. Svaki dokument, informacija, podatak ili druga činjenica o poreskom obvezniku do kojih se došlo u poreskom, prekršajnom, predistražnom ili sudskom postupku smatraju se i čuvaju kao tajni podatak. Drugačiji stav ima Rodoljub Šabić, nekadašnji poverenik za informacije od javnog značaja. Kakav to interes Poreska uprava štiti? Dakle, kakav interes? Neko ko ne izvršava svoje poreske obaveze, već po pretpostavci 5 godina, ili koji je možda izvršio po nekakvom sporazumu koji je opet polutajan, ako je
izvršio, to je krajnje afirmativno. A ako nije, onda poreska uprava krši i drugi zakon. Dakle, ne samo pravo javnosti, nego krši i zakon o poreskoj administraciji, svoj sopstveni materijalni zakon. Jedor javnosti krije ne samo činjenicu da neko ne izvršava obaveze, nego da mu ona u tome očigledno pomaže. Mislim da bi u principu svako onaj ko želi da bude čist pred javnošću treba da dozvoli da mu se taj podatak objavi i da na taj način skine sa sebe eventualnu lažnu optužbu da duguje taj porez. Dozvola da se objavi taj podatak zamenjuje obavezu čuvanja tajnosti od strane poreske uprave. Još jedna od činjenica koja unosi sumnju u opravdanost ovakve odluke je i da iza firme Inkop stoje kosovski biznismeni Zvonko Veselinović i Milan Radojičić, za koje se vezuju brojne afere, a protiv kojih su u prethodnom periodu vođeni različiti sudski postupci. Gospoda, o čijoj firmi je reč, znate, pomenuti su više puta u nekakvom kontekstu koji dovodi u vezu sa organizovanim kriminalom i kod nas u zemlji i sa nekakvim mračnim događajima, ponavljam. Uz svo poštovanje prezumpcije nevinosti, čak i u međunarodnim relacijama, oni su stavljeni, dakle, u jedan kontekst koji povezuje sa međunarodnim organizovanim kriminalom. Oni su nedavno ostalom i na sankcijama Ministarstva pravde, iz Sjedinjenih Američkih Država. Prema tome, dakle, ne da ovakvim rješenjem poreska uprava štiti nekakav legitimni interes, naprotiv, onega ugrožava. S druge strane, PAP kaže da je poreska uprava obavezna da čuva tajnu o poreskim dugovanjima, ali ne i u situacijama kada je neplaćen porez za pravna lica veći od 20 miliona, a za preduzetnike preko 5 miliona dinara. Poreska uprava je jednom godišnje dužna da to objavi i tog trenutka, znači, oslobođena je čuvanje tajnosti tih podataka. Nisam siguran da je u zadnje vreme da je to baš dosledno sprovođeno, ali činjenica je da ukoliko je taj dug preko 5 miliona, on bi morao da bude na sajtu, odnosno među onim poreskim obveznicima koji imaju ta dugovanja. Odluka poreske da dug firme Inkop krije od javnosti je sporna i zbog činjenice da je to preduzeće samo 2016. prihodovalo skoro 10 miliona evra, većinom u poslovima angažovanim od strane države. Đuro Svilar, Televizija Nova. Vi gledate Među nama, u nastavku slede ove teme. Sremski Karlovci na kiši umjesto turističke atrakcije postaju ruglom. O novom oboljenju jetre koje pogađa decu razgovaram sa pedijatrom Sašom Ilićevićem. Sa niškog hotela Ambasador nestaje bilbord sa likom Aleksandra Vučića. Sremski Karlovci, koji su nam poznati kao bajkovito turističko, kulturno-istorijsko mesto, posle malo jačeg pljuska postane mesto u kome centrom grada plivaju fekalije, iz viših ulica voda nosi kamenje i šut u one niže, a blatom budu pokrivene i one najnovije kapitalne investicije. Ovako izgledaju Sremski Karlovci posle jednog pljuska. Ulica koju rekonstruišu. Ulica u kojoj nema nikakvih radova. Novi pothodnik ispod nove pruge za brzi voz, izgrađen pre mesec dana. Ovo je centar. U trenutku snimanja pliva u fekalijama. Kako bi se vi osjećali da dođete u neko turističko mesto koje je pod ingerencijom države cele, jel tako, jaki smo što se tiče turizma, istorije, kulture, crkve, da dođete u centar Karlovca i da osjetite fekalije na sve strane i vidite ih, naravno, gazite po fekalijama. U ulici, nedaleko od centra koju rekonstruišu, voda je potkopala ono što su radnici raskopali. Tako reći, uništila je sve što je urađeno. Pjesak je bio nakupan, zatrpano, sve je bilo rupa, sve je bilo zatvoreno, sve je dotuljeno, oni su to bilo gradu. I na kraju vodu, kad je sinoć taj pljusak, jutro se naišao, odnijela voda sve. Sad je valjda pukla cijev, trebalo možda zatvoriti vodu, odranjati dalje ovaj asfalt, ide tamo i došlo do kraja, vamo ide prema kućama. U novo izgrađenom pothodniku reči i opisi i nisu potrebni. Drenaža je urađena tako da je kod drenaže suvo, a sa druge strane 5 cm blata. A plodove onoga što je i kako je urađeno pre 7 godina
Tokom rekonstrukcije komunalne infrastrukture, Karlovčani ubiraju svih ovih 7 godina, posle svake jače kiše. Znači, stavljali su te nove cevi kroz postojeće cevi, nisu znači vadili. U kanalizacioni odvod ide i atmosferska voda. Iz toga smo imali problema da smo imali izlivanje šahte, odnosno u podrum kod mene u kuću. Probila je znači ta atmosferska voda sa kanalizacionom, imao sam pun podrum noćas fekalija, tako da smo imali zaista ozbiljan problem. Zbog tog problema žalio se Nikola Stefanović još pre 7 godina opštini, kada su mu obećali da će problem rešiti. Međutim, evo do dana današnjeg ništa se desilo nije. Kada će problem sa izlivanjem atmosferske kanalizacije u Sremskim Karlovcima rešiti, nismo uspeli da dobijemo u opštini Sremski Karlovci, jer do zaključenja ovog priloga niko nam nije odgovorio. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Sremski Karlovci. Epidemija bolesti jetre koja pogađa decu širi se i Evropom i Sjedinjenim američkim državama. Svetska zdravstvena organizacija saopštila je da su oboljenja registrovana u 12 država, čak 169 slučajeva, a zabeležen je, nažalost, i prvi smrtni slučaj. To objavljuje Britanski Telegraf. Većina dece je starosti do 5 godina i o tome o čemu se radi i kako je moguće i da li je moguće zaštititi se od ove bolesti, razgovaram danas sa pedijatrom, doktorom Sašom Milićevićem. Dobar dan i hvala vam puno što ste nam došli. Kada čujemo ovako nešto, zaista hvata na strah. Ima li ovde razloga za strah? Da, nije prijatno kad se tako nešto čuje, pogotovo što pogađa dečju populaciju. Zaista neki neobičan virus, pretpostavljamo da je to virus, je taj hepatitis je bolest koja je, to je zapravo zapaljenje jetre koje može da bude uzrokovano virusima, može različitim otrovima, toksinima. Inače, hepatitis kada se desi, da li je uzrokovan virusom? Pa najčešće virusom, ali može da bude uzrokovan različitim otrovima, toksinima kod starijih osoba, može alkoholom. A hepatitis konkretno kod dece? A kod dece je najčešće virusnog porekla i to je zapravo zapaljenje tkiva jetre koje daje čitav niz simptoma. I do sad je registrovan A, B, C, D, E. To su ti hepatitisi, odnosno virusi koji su uzročnici hepatitisa. Međutim, ovde do sad nije utvrđeno da je ova forma hepatitisa povezana sa nekom formom virusa koji izaziva hepatitis. Dakle, nisu to ti virusi koji mi do sad poznajemo. Znači, mi u ovom momentu, vi i vaše kolege, znate da je reč o hepatitisu, ali ne znate o kojoj formi hepatitisa je reč. Jeste, da, da. Na osnovu kliničke slike, na osnovu tih analiza, zaključno se radi o upali tkiva jetre, ali još uvijek se ne zna koja je to vrsta virusa. Postoje različite teorije koje su u fazi ispitivanja. Recimo da je to takozvani adenovirus tip 41 koji izaziva prehladu, izaziva dijareju, koga ima svakodnevno i mnoga deca i mi odrasli nekada patimo toga. To sam upravo i htjela da vas pitam. Kada sam čitala o simptomima, to nisu simptomi koji bi na prvu loptu zabrinuli roditelje. To da dete oseti mučninu, to da dobije dijareju. Postoje brojni stomačni virusi. Koliko je opasno kada previdimo takve simptome, a u ovoj situaciji negde možemo sada da već saznamo da postoji varijanta da se to razvije u nešto mnogo ozbiljnije. Da, simptome mogu da budu potpuno nekarakteristični, znači malaksalost, slabi apetit, to mogu da budu bolevi u stomaku, može dijareja. Međutim, ono što se često javlja, to je žutilo u veonjačama i žutilo kože. Stolica može nekada da bude bela, a urin da bude taman kao pivo. Međutim, ništa od toga ne mora da bude. Postoje oblici hepatitisa gde to prođe inaparentno, gde prođe neprimećeno, asimptomatski. I onda to može nekada da se desi, što nekad može malo da upliši. Znači, simptomi koji mogu da odvoje hepatitis od stomačne infekcije, mislim da je bitno ovde da budemo konkretni, su žutilo kože, žutilo beonjača. Beonjače, jeste. To je ono što se prvenstveno primeti. I promene u izgledu stolice. I promene u izgledu stolice koja bude bela i promene u urinu koja bude taman. Međutim, to ne mora da bude, ne mora uopšte da bude prisutno ili ne mora da bude sve zajedno, kao što je obično tu u medicini, redko kad je to baš onako po knjizi. Tako da nekad, ako to neko očekuje, možda se desi da ima hepatitis, a da ovo nema. Kažete mi, kako vi komentarišete to kako se ovaj hepatitis širi? Znači, od ovih 169 prijavljenih slučajeva, najveći broj je u Velikoj Britaniji, mislim nekih 112. Saznali smo također da od 169 slučajeva 17 dece je zahtevalo transplantaciju jetre i sada je to podatak kada već nekako krene da nas hvata panika. Da, jasno. Zbog čega dolazi do potrebe da se transplantira jetra kod deteta koje oboli od hepatitisa? Da, hepatitis bilo ko
kog da je porekla, nekad može da dođe do tog stadijuma da se jetra prožme vezivnim tkivom i onda izgubi svoju funkciju. Dakle, umjesto onog plemenitog tkiva jetre, bude vezivno tkivo koje nema funkciju koju treba da imaju hepatociti, odnosno ćelije jetre. I onda je nekad situacija takva da jetra zaista ne može da obavlja svoju funkciju, a funkcije jetre su brojne i mora da se jednostavno načini desmutacija. Jedno dete je i preminulo. Ali tih 10% je li to visok broj? Je li to previsok broj u odnosu na virus hepatitisa? Da, jeste. Obzirom da to dečja populacija postoji, naravno među decom postoji hepatitisi, ali ipak ako se već radi u ovakvoj jednoj situaciji, to je dosta veliki broj. A mi zapravo naučnici još uvijek ne znaju dovoljno da li je to zaista taj adenovirus ili nešto drugo. Da li je u pitanju, postale su neke pretpostavke da je to možda i COVID-19. Međutim, ima pacijenata koji nisu preležali COVID-19, pa je bilo čak teorija da možda to je vakcina, anti-COVID vakcina. Međutim, opet jedan značajan broj pacijenata uopšte nije primio vakcinu. Pogotovo kada govorimo o najmlađoj deci, tu govorimo o populaciji koja uglavnom nije vakcinisana i nije čak ni preporučeno da bude vakcinisana. Ali ovo što sam vas pitala, kako se širi? Ako kažemo Velika Britanija, ako kažemo jedan slučaj se pojavi u Rumuniji, postoje slučajevi u Sjedinjenim Američkim Državama, ali možemo da pretpostavimo način širenja tog, ako je opet virus. Da, ako je virus, a vrlo verovatno deset, pogotovo ako je ovaj adenovirus, onda se prenosi kontaktom, prljavim rukama i zaista nekako najviše liči na to. Kao što se recimo prenosi hepatitis A. Međutim, recimo hepatitis B, C, oni se prenose ubodom. Ne bi se reklo da je ovo moglo se prenese na taj način, sem ako je to zaista bila neka... Sem ako nije neka ranica povriđivanja ili nešto tog tipa. Jeste ranica ili neka intervencija, ali to je prosto nemoguće u današnjem svijetu, pogotovo ne u tako razvijenim evropskim zemljama ili u Americi. To je prosto nemoguće da se na taj način, da to bude kontaminacijom nekog instrumenta stomatološkog, hiruškog ili bilo kog. Tako da, za sad se još uvijek ne zna, ali postoji velika verovatnoća da se to prenosi prljavim rukama koje su kontaminirane, zaražene, a možemo reći prljavim rukama. Ali vidjet ćemo... A dobro, je li to onda u startu i prvi korak kako negde preventivno delovati? Pojačati higijenu? Jeste, treba da računa jako o tome. Naravno, sva deca stavljaju ruke, usta, nažalost, to je tačno. Sve živo što mogu igračke. Stavljaju čak i kad su veliki. Jeste, to prosto nemoguće sprečiti, ali zaista je to pranje, korišćenje tih maramica i to nas... Opet užasno malo podsjećeno na početak COVID-a, kad smo svi pričali o tome da bi to i dalje važi, to bi trebalo uvek da važi. A sad šta je zanimljivo za COVID? Postoji određeni broj vaših kolega koji ovo sve vezuje za COVID, mada na potpuno drugačiji način. Kažu da zbog toga što su deca nosila maske u škole, da na određeni način upravo nisu bila izložena drugim virusima, drugim bakterijama. Da li to može da stoji kao činjenica? Da prosto organizam tokom 2 godine je nekako živeo vrlo izolovano, onako kako nije navikao i sada kada se ipak relativno vraćamo u normalu, da virus lakše napada organizam. Da, pa znači, sigurno da ima toga. Naravno, su deca manje razbinjivala jer ta maska nije selektivna i ne sprečavala samo COVID-19. A izbjegavala je, u stvari, isprečavala je te ruke ustima o kojima smo pričali. Ja, sprečavala je, da. Opet je bilo i neke još korisnih efekta. Recimo, alergije su bile mnogo manje izražene. Recimo, znate, primećeno da manja koncentracija polena ipak ulazila, ako je polen toliko sitan, ali ipak manje prolazi kroz masku, tako da su, recimo, osobe koje su nosile masku primetile imaju mnogo manje simptome. A ovo je moguće da, znate, manji se kontakti bili i ta maska sprečavala da se razmenju virusi. Donekle je to moguće, ali ovo opet nekako nime nejasno otkud sada to odjedno. Postoji također još jedna, još neko objašnjenje, da li je možda moguće da se sada bolje diagnostikuje taj hepatitis, ali ne mogu da verujem da prosto sad u ovom kratkom vremenu, kao da do sad nismo znali da ga diagnostikamo. Pa dobro, primećivali bi lekari bolesnu decu, a pogotovo decu koje je potrebna transplantacija jetre, zar ne? Jeste, pogotovo, da. Prosto nemoguće da mi do sad nismo mogli da prepoznamo hepatitis, pa ga sad možda malo bolje diagnostikujemo. Mislim, to je jedno od objašnjenja koje možda se nađe. Jasno, o svemu ovome govorimo u nekoj izuzetno ranoj fazi, ali ako to, na primjer, može da bude slučaj sa time 2 godine deca nisu bila izložena virusima, koliko bi onda negde vremena bilo teoretski potrebno? Da li možemo uopšte da govorimo o tome da ponovo razviju taj specifičan imunitet? Pa treba će vreme, ali što se tiče hepatitisa, dosta teško. Dosta teško, nije to neka kjevica pa da se mi svi međusobno zaražavamo, pa onda stvaramo antitela ili nisu tovari ovče boginje ili bilo koja vrsta boginja, pa čovjek stekne antitela. Ovdje se stvaraju antitela, ali drugačije je to, potrebno je više vremena. Tako da ako ovo bude zaista uzelo maha, treba će prilično vremena. Nadamo se da neće, da će to da stane
otkud sa to? Samo nam je još to falilo pored svega. Svega što smo prošli, ali zaista nesumnjivo je da moramo malo da mislimo o tome, ne da se plašimo, ali zaista tako veliki broj transplantacija dece dugo nije... Pa nije normalno. Da, zaista nije mnogo. Kod dece se javljaju mnoge bolesti, čak i maligne bolesti. Ne tako kako dozik hvataju, tkivo jetre. Pa je nekad potrebna transplantacija iz mnogo razloga, da ne bićem preširoko. Ali ovo je očigledno jedan od takvih uzročnika koji toliko tu jetru onesposobi, toliko je uništio da je potrebna transplantacija. Nije lako naći ni donora, pogotovo u dečijem uzročniku, mora da se ispuni puno uslova. Jeste medicina savremena, svetska, ali vidite, postoje neke stvari koje nam još uvijek nisu jasne. Očigledno da nismo sami na ovom svetu, da ima tu nekih malih bića koje nam zagorčavaju život. Očigledno je. I mala bića, pretpostavljam, govorite o virusu. Je li moguće da su mutirali na neki način? Ako nam kažete, očigledno je da je hepatitis, ali nam nije jasno kako nisu forme hepatitisa ili vrste virusa hepatitisa koje su nam poznate do sada, je li moguće da taj virus mutira? Moguće, moguće. Da, sad je te reči, mutacija prosto postala popularna, ali zaista je to uvijek bilo. Zašto svaki virus se snalazi i može da mutira? A pod kojim uslovima mutira? Zašto mutira? Oni mutiraju da bi se prilagodili, da bi duže preživali našem organizmu, jer oni su živi samo kad su u živom organizmu, bez obzira da li je to životinski, biljni ili naš ljudski organizam. Bez obzira koji je virus. Virus obične kijevice. Na to on pokušava da preživi. Ne da nas ubije, on pokušava da preživi. Ali nekad u toj nekoj simbiozi, da kažem, pretara. I onda neko, naravno, nastrada. Pa na kraju krajeva to radi i virus HIV. I on to. Prosto smo se mi sad svi navikli nekako na to. Znamo kako se sprečava. Prosto više nije nikakva to panika. Žive ljudi sa time. Ili se, ne znam, sa razlijem. Vjerojatno će tako biti i sa COVID-om. Na tokom vremena ćemo se, već smo se navikli u veliko. Ali zašto... Da, ovdje mi je negdje teško da tako razmišljamo s obzirom na to da su deca u pitanju. Jeste, kad su deca u pitanju. Kako izgleda lečenje kod hepatitisa dece? Je li to lečenje u kućnim uslovima? Da li je to lečenje u bolničkim uslovima? Kako se leče deca? Da, zavisi od forme. Ako je to, recimo, hepatitis A, ovaj koji se prenosi rukama, onda on može i u kućnim uslovima. Najvažnije je da se dijagnostikuje na vreme, da se prati, da se urade analize koje pokazuju neke parametre koje nas nikad ne mogu zavrati. Recimo, te neke transaminaze koje porastu u vrednosti. Znači, prosto nemoguće ni diagnostikovati upalu jetra kod hepatitis A, onda se može da se leči u kućnim uslovima. Kod hepatitis B ili neka druga forma, onda je često potrebno bolničko lečenje. Sve zavisi od toga u kojem je stanju pacijenta. Kod pacijent koji ima još neko pridruženo oboljenje, onda to može da ide malo teže. Međutim, kod neki zdrav mali pacijent, pod kontrolom lekara ima dosta dobro prognoze, ali sve zavisi od toga koja je forma. Da, a kažite mi, hepatitis najčešće, da li ostavlja posledice u organizmu? Ne mora da ostavi, ne mora. Može da jetru doštetio, ali u velikom broju slučajeva on je donekla oštetio, ali jedan veliki deo jetre funkcioniše kako treba. Vidjet ćemo kako će ovaj. Nadamo se da neće da dovede do toga da je potpuno uništio, ali i veliki broj ljudi su imali na tih hepatitis i žive sasvim normalno. Jer nadamo se zaista da će, ne znam šta, treba nam ponovo neko čudo da se ovo ne proširi. Mnogo hvala. Da, što ste bili naš gost, a umeđu vremenu da peremo ruke klinicama koliko god možemo i da ih opominjemo da ne stavljaju prste u usta. Hvala puno što ste bili među nama. E sada, sinoć je svet, a naročito Twitter svet, uzdrmala informacija da je kompanija Twitter pristala na ponudu Ilona Maska koja je teška 44 milijarde dolara. Do dogovora je došlo nakon što je Mask prošle nedelje otkrio da je pripremio 46,5 milijardi dolara za kupovinu kompanije, a zatim je dao i svoju konačnu ponudu. Upravni odbor Twittera sastao se u nedelju kako bi ovu ponudu procenio. Sinoć su pristali na dogovor o prodaji za 54,20 dolara po deonici. E šta se sada dešava? Istovremeno, kompanija Tesla Motors Ilona Maska obratila se novosadskom proizvođaču mineralne vode Minakva zahtevom za saradnju koja bi uključivala i kupovinu dela te firme. To je potvrdila za portal biznis.rs predstavnica Minakve Tatjana Malbaša. Prema njenim rečima, srpska kompanija će ozbiljno razmotriti ovu ponudu. Umeđu vremenu se spremaju uzorci ove vode za slanje Tesla Motorsu. A mi idemo lagano dalje. Nakon više od 4 meseca, sa fasade Niškog hotela Ambasador, pred uskršnje praznike počelo je uklanjanje gigantskog bilborda sa likom predsjednika Srbije. A ono će biti nastavljeno posle praznika. Građani Niša, barem oni koje smo danas pitali za komentar, većinom su bili potpuno ravnodušni.
Izbori su prošli, Aleksandar Vučić je u Nišu odneo pobedu na predsjedničkim izborima, pa gigantski bilbord sa njegovim likom može polako u zaborav. Smatram da treba da se skine, stvarno, mislim, mi znamo ko nam je predsjednik, ali ne moramo baš da ga gledamo gore na ovom lepom objektu, je li tako? Stvarno nemam vremena da se bacim sa kojekakvim glupostima. Pravo da vam kažem, nemam komentar. Ne bavim se time. Kako žele, tako neko da rade. Sad mi možda kažemo da ga skine, neko će kaže zašto da ga skine. On prvo zašto je stavio. Nemam komentar, stvar. Ni pozitivan, ni negativan, totalno sam potpuno... Sluto mi je sedno, može da bude tu, može da se skloni. Neće mi se promeniti život, ni da ostane tu, ni da se skloni, verujte. To jeste politički kič. To je školski primjer političkog kiča, to imate u udžbenicima o kiču. Dobro je što se to skida, u stvari bilo bi najbolje da nije ni postavljen. Ali kako je naša politička kultura, ja se bojim da će uskoro da nas čeka nešto drugo grandiozno, kičasto i tako, što će predstavljati lažnu snagu, lažna obećanja, prazna. Bilbord je postavljen pred Vučićev dolazak u Niš decembra prošle godine uz poruku dobrodošao predsjedniče. Ova poruka je pred aprilske izbore zamenjena predizbornim sloganom Mir, stabilnost, Vučić. Javnost nikada nije saznala koliko je koštalo njegovo postavljanje, niti ko je finansirao celu akciju. U medijima se špekulisalo o ceni između 20 i 60 hiljada evra. Pa dakle, za te pare je moglo da se napravi kuća i da se neka porodica udobno smesti. To je jedna stvar. Ali mislim da je čak sa druge strane, i skoro da sam uveren u to, taj bilbord naneo veću štetu nego korist onome kom je namenjen. Jer ono što ja čujem od ljudi iz mog okruženja na ulici, ljudi su u velikom broju reagovali odbijajući. Vlasnik hotela ambasador Ivan Spasić danas nije bio u Nišu. U kratkom telefonskom razgovoru rekao nam je da će radovi na skidanju bilborda biti nastavljeni posle uskršnjih praznika. Nije ga interesovalo da li je teško ili lako skidanje ovog bilborda i također ga nije interesovalo koliko dugo će radovi trajati. Ono što je najavio, to je da će i u narednom periodu, najverovatnije, fasada njegovog hotela imati nove poruke, ali kako je naglasio, one neće biti političkog, već komercijalnog tipa. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova.